Ćao ljudi, u ovom klipu ćemo da unboximo jednu specijalnu stvar. Niko ne zna šta je to, niko ne zna ko je to, ali samo ja znam. Šta je to? To su praline! Praline sadrže narandžu i treba minimum 2 MB da potrošite cijelo pakovanje. 220 grama treba da imate grafičku makar 220 grama da biste mogli da uočite da je ovo odlično. Ovdje piše ukratko o proizvodu, ovdje piše ko je napravio. Pa hajde da uđemo unutra, samo trenutak. Ovdje imamo moj nožić, ako hoćete napravit ću posebno za taj klip. Pa, samo trenutak da ga otvorim. Okej, evo ga. Zašto ga pakuju ovako kao da ne mogu da ga otvorim? Evo ga, proizvodi sam, da vidimo šta je unutra. Ajde bre. Praline su poznate po veoma elegantnim pakovanjima, zato nemojte se čuditi ako ga umotaju previše. I evo ih, legendarne praline, napravljene isključivo za Windows 7. Evo ga, mogu da probam. Sada ja ovo mogu bolje da podržim, zato što imam 6 GB rama. Ako ima manje, možda i neće moći. Ali znam da je super. I to je to za danas. Ćao.